Dejan Dačević dolazi nam iz Čajniča, Bosne i Hercegovine, 23 godine, student ekonomije. Ja bez tebe nisam ja, Šerif Konjević. Prva pesma ovoga momka koji hvata vazduh na sceni, a tu su Dejanov tata i Dejanov budući kum. Lepo što ste došli da mu date energiju. Bosanac ima neki performans kao Marina Abramović, ne znam nija šta radi. Ali ajde vidimo sada. Ne, nemoj mi pobjeći, nemoj me se odreći. I ovo je dobar, vidjet ćeš. Baš ću do dna, jer ja bez tebe nisam ja. I nebo zna, baš ću do dna. Jer ja bez tebe nisam ja. I kada sunce topi sve, svjetlo života moj. Lupaj me! Pa daj, lupaj me! Pa pazi, evo, 5, 6. Pazi, ni prva pesma nije gotova. Ej, Brko, šta sam ti rekao? Srce voliko. I kad sunce topi sve, meni bez tebe hladno je. Ne da mađela svog, nek čuva svjetlo života moj. Ne da mađela svog, nek čuva Bog svjetlo života moj. I Snežana, 7. Ljudi, 7 glasova posle prve pesme, svaka čast. Dejane, idemo dalje. Svjetla Beograda, Kolaps Band, da, jel? Da, da. I on je valjda sad razbio tremu, valjda je on svestan da ima, valjda vidi ispred sebe ovih 5, i ovo 2, 7, ima, a? Ali dobar, dobar je. Jedino šljivu neku da je uzao. Treba je. Treba je. Inače po prirodi malo miran i onda je tako. Aha, dobro, osmeh je tu na sceni. Ajde ga čujem na druge pesme. Zaklela se zemlja suncu, da prelijepu ženu stvori. Zaklelo se srce moje, za njeno će da se bori. U palatu, u kuću malu, od nule ću sve da stvori. Zaklelo se srce moje, jedina je koju volim. Hvalite se, svjetla Beograda, po najljepšu došao sam, neka mi se nada. Nema ništa do očevog sata, a sutra za makona, otvori mi vrata. Da, da, znači multitalentovan si, jel? Yes. A gde je bolji, u ekonomiji ili u pevanju? Pa, podjednako sudi. Dobar je. I ekonomija je dobar. Ja tako? Redovan student. Stvarno, da. No, dobro. Koja vam godina? Absolvent. Absolvent. 400 do kraja. Svaka čast. Hvalite se, svjetla Beograda, po najljepšu došao sam, neka mi se nada. Nema ništa do očevog sata, a sutra za makona, otvori mi vrata. Da vidimo, povukao je glas Bosanac, ostao je na 6 glasova. Da, šestica. Mi smo se nekako ponadali da će biti ta osmica, ali svakako si prošao, ne menja mnogo. Dobroveče, dobro nam došao i čestitamo ti. Molim vas, Saša, hvala puno. Odakle nam dolazi? Ja taman htio kod Bosance, ja sam iz Bosne, ali... Odakle ti, kaži nam tačno? Ja sam iz Čajniča, Bosne i Hercegovina. Imam 23 godine, moje ime je Dejan Dačević. Lepo, Dejane. Imaćeš 6 mogućnosti, ali večeras bez gospodina Bosanca. Glas se daje ne da bi te neko uzeo, nego glas se daje, žiri daje glas
misleći na to da li si za sljedeći krug ili nisi. Pa sad ako neće te uzme, on se isključi. Znači, čim Bosanac nije dao glas, on smatra da ti nisi za sljedeći krug. Ne, ne, dao je pa povukao. Pa ne, tako je. Dao je glas pa je povukao. Ne, Bosanac se plaši da ćeš mu uvaliti njega. Nemoj da izokrećeš. Glas se da da se da podrška kad je dobro. Ja sam dao za prvu pjesmu bez greške. U drugoj pjesmi je imalo stvari koje su mi se nisu dopalo. Pa prvi put, deško ovde. Ja sam na završetku povuko. Imam pravo na to i sve je u redu. Imaš dobar izbor. Biće to sve. Ali po tebi on nije za sljedeći krug. Ne, po meni on jeste za sljedeći krug. Pa daj mu glas ako je sljedeći krug. Pa ne, dao sam mu. Pa nije za, možda nije za, možda nemam ja njemu šta pokazati. Ma vi samo treba da glasate da li je neko za sljedeći krug ili nije. Nemoj stano izvrćati prova pravila, molim te ko brata. Ti tražiš dlaku pojavim. Nemoj sad u finalu, gotovo je. Čiča, manje Pelinkovca. A Bezo si uživao, da. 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 Ajde, neka bira dete. Idemo mi u backstage, da vidimo. Tamo je bilo veselo. Yes. Veselje. Ko je tu? Mi smo se izđuskali. Igrao smo igrao. Bilo veselo. Bilo je veselo, ali malo bilo je to. To je čovjek pored mene koji se zove tata. Jasno. Pa, uvijek kaži ko je. Da. Ko je? Kaži ko je. Ko je? Da. Dobre. Dakle, tata i budući kum. Kum. Da. Kum nije dugme, ima više dugmića na košulji. Bonusi ste na sina, absolvent ekonomije. I više od toga. I više od toga. Da, da, da. Absolvent ekonomije. Zadovoljan sam. Svira, šta sve da, svira? Svira harmoniku, klavijaturu, gitaru i tako. Svaka. Bravo. Već dugo. Čale, ja vas pitam nešto. Da. A jeste razmišljali kad ste dolazili, ako dobije glasove, koga bi uzeo? Šta vi kažete? Pa nisam o tom, ipak neko on odlučio, on je tu glavni. Ne, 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 ali kad ste onako dolazi, šta ste pričali? Pa nešto, bilo je više priče, ono, znaš, pošto je on talentovan je, ali ima inače malo tremu veću i onda se plaši od toga, može uvijek bolje, onda to je bilo oko toga, ja sam samo rekao, to nije ništa strašno, trema mora da prođe kad izađeš na binu, žir je dobar, oni su... Jeste vi neki političan? Ne, možda? Ne. Odlično pričate. Ne, ne. Čale, vi ste Bosanac, jel tako? Tako. Tako je, da. Tako. Zdravo, Bosanac, kako si? Tako je, dobro. Ne, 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 tebe pitam. A mene, dobro, da, ja ti. Sram te bilo. Još ti ovde piše, BK. A gde su čajniči? Lepo peva. Čekaj, Popović, nemoj. Ajmo, sale, čajniči. Nemoj to raditi, to nije lijepo. Gde su, dele? Googlaj se, gde su čajniči? Violeta, googlaj, nemoj da znaš. Ti se stalno kore njega. Kako, šta on razmišlja u toj svojoj bosanskoj, ludoj, tvrdoj glavi? A zašto se vi ne čujete telefonom mimo emisije, pa da razjasnite tu enigmu. Neka dete izabere svog mentora. Ne, završi. Dete je reklo, evo, ja se nadao, mislio sam da će mi Bosanac. Neće, bolan čovjek, pa prekini, ajde. Neće. Nije dobro, plaće, neće. Neću go jedna. Dobro, gde su čajnići? Ima čovjek tebre, ti čajnići. Gde je čajnići? Gde su čajnići? Gde je čajnići? Čajnići. U Sent-Louisu. Gde su čajnići? U Sent-Louisu. U Bosni. Gde je to? U Bosni. Ali gde bre u Bosni? Znaš kolika je Bosni? Jeste. Tu je, vidiš. Je li, Ana? Ko je Priboja? A ti nisi dala glas jer ti se nije dopalo, je li tako? Ne, ne, dopao mi se u prvoj pesmi. Međutim, vidjela sam da ima 6, 7, rekao, ajde, šta, nije za 8. Ajde. Dobro, gde su čajnići? Bio si za 8. Kod Priboja, vidi bre i ti. Dobro, Viki, šta ti kažeš? Pita gde su čajnići? Na granicu sa Crnom Gorom, ako je lakše. Za dečka šta kažeš? Pojma. Ma odličan. Za Dejana, odličan. Odličan dečko. Bombona. Ceco. Bravo. Maro. Zanimljiv. Da, bos. Marš bi ubi. A nas dvoje ko šiša. Dejane. Popoviću. A, izvijem. Šta kaže Snežana? Ne kaže ništa. Toliko su važni. Dobro. Super je. Ma super. Evo, i to ti je Mili rekao. Pa ima 6 izbora. Tražim gde su čajnići. Sad biram, jel? Sad biraš. Sad je došao taj trenutak. Ako mogu Mariju. Može. Može, a malo pre neko bira. Imam 20 kandidata, neću. Znači, ko ima najviše? Ja, jeli, 22. Sad ćemo da vidimo. Sedi. Hvala, evo, osvojio si mentora kog si želeo prema tome. Možeš i sa ocem da pevaš, rekao si nam da tata takođe peva. Da. Da li ćemo njega vidjeti u nekoj od emisija takvičastih? Zašto da ne? Hvala ti mnogo i mnogo sreće. Prijatno. Ćao.